Mi smo verovatno narod koji najmanje čita Bibliju, kako kaže Isidora Sekulić, naša umna spisateljica i pisac i filosof. Hteo sam da ukažem na značaj, Biblije, jer praktično biblijska, evanđelska vest koja je aktuelna, pre svega donosi nam novu nadu, donosi nam smisao života. Moderan čovek se bavi, interesuje ga smisao života. Možda je Merleau Ponty bio u pravu kada je rekao 21. vek ili će biti religiozan ili ga uopšte neće biti. Mislim da Biblija može mnogo da doprinese, a vaš hram je zaista ono, ovo pločenje Biblije i jednostavno i ovo interesovanje ovih ljudi i religioznost i ovako jedna politička kultura koja je vidna u Ivanjici je na zavidnom nivou i uopšte na zavidnom nivou vaše i praćenje medijsko i uglavnom, eto, ja sam zaista zadovoljen i oduševljen, a s druge strane ne znam koliko sam mogao da odgovorim na ova pitanja koja su i te kako, jel da, važna, aktuelna. S druge strane, u kratkim crtama ja sam rekao o genezi Biblije, o njenom značaju, o njenom pesničkom obraćanju i s druge strane onome što ona sobom nosi, a to je smisao života kao crkveni dokument i dokument koji je knjiga nad knjigama. Otac Siniša je rekao, menjam svet za Bibliju, zaista, možda je to provokativan onako naziv, ali zaista i menjamo, jel da, svet. Biblijom, u stvari, menjamo taj postojeći svet, jer zavisi onako kako ga gledamo, kakav je čovjek, onako i vidi stvari.